ukoliko se spremate da krenete na odmor, neizostavan deo vašeg kofera je dobra knjiga uz koju ćete se opustiti i uživati. Ukoliko se još niste opredelili šta bi to bilo, ostanite uz nas u narednih nekoliko minuta i možda dobijete ideju. Izdavačka kuća Laguna nam je pripremila brojne naslove ovoga leta i sigurna sam da će svako da pronađe nešto za sebe. I tim povodom sa nam je Tanja Vučković, PR Lagune. Dobar dan i dobrodošli u Beri dan. Dobar dan, Ana, veliki pozdrav. I kao što sam rekla, izdavačka kuća Laguna nam je zaista pripremila mnogo toga lepog i novog za ovaj period. Kažite mi, evo, na samom početku, po čemu se uopšte i kako biraju, čime se vode ljudi sada koji biraju literaturu za leto? Ja mislim da je kriterijum koji je presudan zapravo neki senzibilitet koji svako od čitalaca ima u zavisnosti od toga koju literaturu voli i čita tokom cele godine. Ono što je razlika tokom letnjih meseci jeste više vremena za odmor i za čitanje, pa ja verujem zaista da čitaoci koji recimo tokom godine nisu stigli da pročitaju neke knjige, ostavili su ih za leto. Dakle, uvreženo je mišljenje da se leti čitaju malo laganije knjige, laganiji naslovi, opuštajući ljubavni romani, neki trileri, prosto onako da provedete uzbudljivo i zabavno vreme pored plaže, na planini, na selu gde provodite odmor. Mm-hmm. Ali ja zapravo verujem da čitaoci ostaju verni svom književnom ukusu i da samo neke te knjige koje ne stignu da pročitaju tokom godine ostave za odmor. Tako da prosto više se čita leti, a literatura, naravno, svako po svom ukusu. Pošto baš pratim šta se radi izdavačka kuća Laguna, mogu slobodno da prokomentarišem, čini mi se da svaki dan stiže jedan novi naslov. Dobro ste ispratili. Izdavačka kuća Laguna ima godišnju produkciju od 350 novih naslova. Eto. A to je upravo taj prosek, gotovo jedna knjiga dnevno. Naravno, taj tempo zavisi od mnogo stvari. Nekad se dogodi da u jednom danu dobijemo 5 knjiga, nekad i 10, a da onda imamo jedan period kada se tim knjigama bavimo, a ne stižu nove. Zaista se trudimo i to radimo na visokoprofesionalan način, da čitaocima u našoj zemlji, ali naravno i u regionu, ponudimo veliki izbor žanrova, veliki izbor kvalitetnih naslova. Mi imamo najveći broj nagrađenih pisaca čije knjige objavljujemo. Bilo da su to dobitnici Nobelove nagrade, Bookerove nagrade, National Book Award, bilo da su to dobitnici domaćih priznanja, Ninove nagrade, zatim nagrade Branko Ćopić, nagrade Moma Dimić, Vitalove nagrade i mnogih drugih. Dakle, svi oni objavljuju knjige za nas. Naravno, tu ima i letnjih hitova, tu ima i ljubavnih romana. Ono što je meni jako drago, u poslednje vreme smo izuzetno poboljšali i pojačali produkciju za najmlađe. Deca treba da budu i da odrastaju sa knjigom, jer će na taj način steći naviku za ceo život. Jer zapravo nije stvar tu da li neko naginje ka literaturi, da li neko ima talenat za nešto. To su prosto neke dobre navike koje kada vi u mališane usadite u tom malom uzrastu, to posle postane deo njih. Mi se trudimo da za svaki uzrast, kada je reč o deci, imamo adekvatnu literaturu, počev od zanimljivih slikovnica, preko različitih priča, bajki i basni, pa do sjajnih romana za tinejdžere koji dobijaju i osvajaju svetske nagrade. Evo, mi ćemo i ovoga puta da predstavimo neke od naslova. Kao što sam rekla i najavi za naš razgovor, možda gledaoci dobiju ideju šta je to što bi mogli da ponesu na svoj godišnji odmor. Šta ste nam to lepo pripremili i izdvojili? Pa evo, ako pretpostavimo da jedan prosječan odmor naših sugrađana traje neke 2 nedelje, ja mislim, jeste ambiciozno, ali 4 knjige mogle bi da prođu, da se pročitaju za te 2 nedelje, naravno. Ja sam zaista donela, recimo, knjige koje bih ja ponela sa svojom porodicom. To je najpre Saramago, dobitnik Jose Saramago Nobelove nagrade za književnost. Izvanredan pisac, a ono što sam ja donela jeste
njegov rani roman. Uh-huh. Jedini primjerak rukopisa ovog za svoje vreme subverzivnog romana Saramago je ponudio jednom poznatom lisabonskom izdavaču 1953. godine. Međutim, taj rukopis se u tom momentu nije učinio zanimljiv izdavačima i čekao je 40 godina, dok Saramago 98. godine nije dobio Nobelovu nagradu. I svet i mi smo, evo, dobili staklenu kupolu prvi put na srpskom jeziku. Jako smo ponosni na projekat Saramago koji u Laguni traje već godinama, koji obuhvata čak 20 romana ovog izvanrednog svetskog pisca. Do kraja godine očekuje nas još jedan naslov, čime ćemo potpuniti tu brojku. Vrlo zanimljiva tematika ovog romana. Imamo veliki broj likova. Tu je obućar Silvestre, tu je Izaura koja deli svoj stan sa još tri žene, zatim tu je Justina koja počinje raspravu sa svojim mužem Grubijanom, gospa Lidija koja jedina nema finansijskih poteškoća jer je ljubavnica bogatog fabrikanta. Dakle, zaista jedan divna galerija likova i tek kad Silvestre primi novog podstanara, njihovu zgradu ispuniće svetlost sa neočekivanim posledicama. Dakle, Saramago u ovoj knjizi još uvijek nije onaj po kome ga znamo, gde je izostala interpunkcija, gde su neke teme koje se graniče sa fantastikom. Dakle, ovo je njegov rani roman i Staklena kupola je recimo nešto što bih ja sa velikom zainteresovanošću i radoznalošću pročitala. Jedna knjiga potpuno drugačijeg žanra, Život u porodici. Jesper Juhl je čitaocima u našoj zemlji postao poznat kada je Laguna objavila njegove knjige Vaše kompetentno dete i Agresija. Znači, izvanredan pedagog, izvanredan poznavalac psihologije dece, psihologije porodice. U ovoj knjizi on nam zapravo govori da današnje porodice ne mogu samo da preuzmu modele ponašanja i odnosa kako je to bilo nekad. Stvari su se promenile. Dakle, i sad odnos između muškaraca i žena i podizanje dece u porodici treba pažljivije osmisliti. Znači, u ovoj knjizi Život u porodici Jesper Juhl nam predstavlja zapravo svoje viđenje života u porodici koja se bavi suštinom problema. On nudi moguća rešenja, ističe koje vrijednosti smatra najvažnijim za uključivanje u srećan porodičan život. Iako se nama čini prosto da poteškoće koje imamo u odgajanju dece u odnosu sa supružnicima, da su prosto nešto trajno. To je moguće prevazići. Bilo da se obratite nekome za pomoć, bilo da posegnete za literaturom. Ono što nam govori Jesper Juhl u ovoj knjizi jeste da deca ne znaju šta im treba. Znaju samo za ono što žele, a kada dečije želje postanu smernice i roditeljima, deca ne dobiju ono što im zaista treba. I to je jedna jako dobra i vredna poruka ove knjige, koja može malo da se prouči, naravno. I čini mi se ta knjiga za svakog člana porodice. Za svakog člana korisna. Porodice, koliko god godina da ima, naravno ne mogu deca da je možda razumeju na pravi način, ali ova knjiga nam donosi zapravo principe za sreću i harmoniju, najbitnije vrednosti u partnerskim odnosima i vaspitavanju dece. Da, vredi naravno da počitati. To je i tekako dobro. E, sad jedan izvanredan thriller. Mm-hmm. Tess Gerritsen je izuzetno zanimljiva američka autorka japanskog porekla. Ona je zaista svetski poznata autorka kada je reč o thrillerima. Njena junakinja je žena, ona je bostonska medicinska istražiteljka Mora Iles. Ona odlazi u Wyoming na medicinsku konferenciju gde upoznaje grupu prijatelja i odlučuje da s njima pođe na skijaški izlet. Međutim, kombi će im se zaglaviti na zamjenom planinskom putu, a neće biti nikakve pomoći. I to je onako jedan zaplet ovog romana. Tess Gerritsen je najpoznatija možda po romanu Iščezla, koji je stekao svetsku slavu i kod nas je rado čitana. Jesu dominantni u poslednje vreme trileri, recimo Nordic Noir, koje piše Junesbe i drugi norveški i švedski pisci, ali zaista triler doživljava neku novu renesansu i u celom svetu, a Tess Gerritsen je izvanredna predstavnica autorki koje pišu sjajne trilere. I da ne zaboravimo Mališane,
moždano razgibavanje za pametnu decu, imamo i matematičko razgibavanje za pametnu decu, dakle dve knjige koje predstavljaju neku vrstu vežbanki za mališane. Ja u šali kažem jeste raspust, ali evo možemo da držimo... Pa kroz igru neka vrsta vežbe, eto da. Možemo da naše sive ćelije onako razgibavamo i dok smo na odmoru. Više od 100 mozgalica koje će nas zabaviti, pre svega decu, ali i nas. Tu su razne sudoku varijante, razni lavirinti, razne domišljate zagonetke. Dakle, izvanredna zabava za mališane, deci treba malo više pažnje tokom raspusta, tokom odmora, treba ih animirati, zabaviti ih. Ovo je sjajna prilika da dobro iskoriste svoje vreme. Knjiga jeste namenjena malo starijem uzrastu, ali ko može da čita latinicu već može da je koristi, a tu su i roditelji. Pa i oni mogu sigurno i kroz to učenje i oni sami da se zabave. Da, mogu da se druže sa decom kroz ove knjige, mogu da zajedno rešavaju zagonetke, ali prosto da se ne iznenade. Ako ne budu uspešni, jer ipak sive ćelije odumiru tokom godina, ali evo dobre prilike da provere koliko im je sivih ćelija ostalo. Eto, jedna lepa vežba. Dakle, jedan triler, knjiga za celu porodicu i mozgalice, sve je tu. Baš lep odabir da se ponese na odmor. Šta se čita više, domaći ili strani autori? Postoje tu neke statistike uopšte? Pa, možda bi dobar pokazatelj za to pitanje mogla da nam bude recimo Lagunina top lista. Ona odražava, a menja se na 2 puta mesečno, ona recimo odražava čitalački ukus u našoj zemlji. Laguna ima preko 40 knjižara, znači najrazgranatiju mrežu i onda ti podaci mogu biti vrlo relevantni. Čitaoci u našoj zemlji jako vole domaće autore. Vole da čitaju i Vanju Bulića, i Dragana Velikića, i Jelenu Bačić-Alimpić, i Mirjanu Bobić-Mojsilović. Ono što mi je jako drago i što mogu s vama da podelim kao zaista ekskluzivnu vest, Marija Jovanović, autorka čuvenog romana Spletkarenje sa sobstvenom dušom, koja je više od 2 decenije bila samostalni izdavač, odlučila je da svoje poverenje pokloni Laguni. I ona je zapravo postala naš novi autor. Jako se radujemo toj saradnji, već u septembru, pred sajem knjiga u oktobru, objavit ćemo novo izdanje Spletkarenja, zatim njene ostale knjige, a tokom sledeće godine nadamo se i novom romanu zaista uvažene književnice Marije Jovanović. Međutim, čitaoci vole i dobru stranu literaturu. Recimo, Junezbe je jedan od omiljenih, nedavno je bio u Beogradu, ali knjiga koja nastavlja da bude fenomen jeste Čovek po imenu Uve. Knjiga koja je obeležila celu proteklu godinu, 2017. koja je izgubila to prvo mesto početkom, polovinom ove godine, ali se opet vratila na prvo mesto. Čovek po imenu Uve ima neku moć, ne samo da je ljudi čitaju, nego je rado i poklanjaju. Tako da... mislim da je to negde prava slika. Više vole domaće autore, ali znaju da prepoznaju i kvalitetnu stranu literaturu. Hvala najlepše. Eto, pre nego što spakujemo i zakopčamo naše kofere, trg do Lagune, da izaberemo knjigu za nas. Hvala što ste izdvojili vreme i dali neke savete, pa eto, možda smo im pomogli u odabiru knjige za ovaj odmor. Hvala vama i naravno srećan odmor. Hvala.